Evo sad da pogledamo šta sam radio ovdje, brnetus. Evo, sada skinjemo ovaj selotip. Ovdje sam izvadio dio kore, normalno dezifikovo, jer kad izvadite dio kore, to je povreda, pa ja sam u ovom slučaju radio obični bakar, recimo Nortox ili ne znam, Kupra Blau ili koci to nešto. Vidi se ovdje ovo tkivo zarastanja, da vidim da izbistri sliku. Vidite da je popunilo. Popunilo sve. Kompletno ovo što puni, ovo što bubri, to je tkivo zarastanja. Stručnjaci to kažu kalus. Znači, što sam ovo radio sad? Neko će misliti da sam pobudalio. Prvi razlog što mi je pobjegla u visinu. Znači, sve gro odšlo dole, odozdo bilo je, da ne kažem, jalovog onaj debla, jalovog drveta, neobraslog. Kao posljedica toga, gore sam je usporio, a dole sam dobio novi prirast. Vjerovatno ću većinu od ovoga skinuti, ne mogu sad snimati jednom ruku, jednom rad. Na neke ću staviti ovakve povijače, evo ovo. Moment sam. Evo ovdje ovaj povijač. Znači, ako nemate niskih grana, znači, ja ovako prstenujem, ima, ovo je jako opasno. Po literaturi se spominje do 15 milimetara. Znači, ja vadim, uzmem, hajde zaustaću video da pokažem kako sam radio. Do 1 cm izvadim kompletnu koru. Tu se radi od prilike u aprilu. Kompletno se izvadi s tim što to ne smije biti ovako, 3-4 centa. Do 15 mm ja za svaki slučaj idem centimetar kore kompletno okolo ogulim, oljuštim. I normalno dezinfikujem jer tu sad lete patogeni. Ko ludi, ko blesavi, zavlači se sve živo što postoji, pogotovo ovako u kišnom periodu. Znači, ovo, ajde nazovem prstenovanje, ono usporava rast, gore će natira da brže prorodi ako malo ili nimalo ili rijetko rađa, to je ili posljedica preduboke sadnje, ne znam ja, ili zatrpano. I onda spuštamo krošnju na niži nivo. Znači, višestruka je korist ovog prstenovanja. Namjerno nisam htio da snimim kako sam radio. Pokazat ću kako sad izgleda to praktično. Čekao sam da ovaj kalus naraste. Pogotovo mu je bila povoljna godina da onaj popuni ovo zato što je bilo kiši. Kad je suša, malo je to već teže. Trebalo bi zaljevati. Ovo je jako bujna jabuka. Jako bujna jabuka koja je odšla. Ovo su šlicevi od ranije koji sam ja zateku. I on se takčili, ove šlice već ja rešavati. A ostavljati ovako ove grane. Ovako ovim se baviti povijačima. I to je to ovako. Znači, ovo ovdje će se ocijepiti 100%. Ili od roda, ili od oluje, ili kad se neko popne. Znači, ja ovu redovito radim, da ne kažem, pa možda nekih 15 godina. E tako. I molio bi novosadsku grupu voćara da me ne kradu video i predstavljaju koji su ovaj video. Evo sad mala prezentacija. Ne mogu sad gore raditi, već je meni to pokasno za te stvari. I sve tako ulazi u ljeto, kalus manja mogućnost za rastane, pogotovo u sušnom ljetu. Ovo je bez veze neka grana, čisto prezentaciji radi, ovo se radi o nekom orahu blizu rijeke, ovo je niska grana, nebitna. Znači, šta sam uradio na mojoj jabuci gora? Uzeo sam, zarezao koru do debla, od prilike do neki centimetar jedan. Jako mi je teško ovo raditi i snimati. Evo. Ovo sam, i sad sve da obiđem i dole.
mjesta. Ovako. Tu sam radio ovako sve. Znači, ni slučajno, ja sam na nekim bezveze sporednim stablima pokušavao po 2 centa, 2,5. Sad nebitno je šta se meni dešavalo, zavisi od vrste, zavisi od bujnosti, zavisi. Znači, do 1 centimetra široko u aprilu. S tim, ne preporučujem vosak jer ovo se mora spojiti, ova kora s ovom, a ne može preko voska, vosak se zalijepi. Znači, preporučujem dezinfikovat, sada može tu bakar, može, ne znam, bilo šta od difekonazol, bilo šta od zaštite za voće. I može se selotepomilozolir trakom oblijepti. Znači, vosak blokira ovo i ovo da se spoji taj kalus, ta krasta tkivu zarastanja. Znači, ovo je prstenovanje i ovo radim redovno. I tako. S tim uvijek od se računa, rekao sam ranije, tu bolest ide ko blesava. Znači, malo dezinfikovat, pa recimo elastična je, recimo, izolir traka od električarska, da se zaštite. Zaboravio sam napomenuti, lokacija, Zbilje, vikend naselje, Visoko. 2023. godina, 3. juli.